U prvoj godini učenici su stalno u školi. U drugoj godini oni imaju 90 časova blok nastave koji realizuju u Tigrovom edukacijnom centru. To je učionica koja je upremljena didaktičkim materijalom, gde su oni upoznani sa komponentama koje se koriste u mašinama. Rade sa njima, prave neke sisteme i analiziraju ih. U trećoj godini oni analiziraju rad tih sistema u mašinama i prisustvuju otklanjanju kvarova, naravno uz prisustvo instruktora i koordinatora. A već u četvrtoj godini oni razumeju rad složenih mašina, otklanjaju samostalno kvarove uz prisustvo koordinatora i instruktora. Kada je u pitanju dekompan, takođe u prvoj godini oni su kompletno u školi. U drugoj godini, na tom delu praktične nastave, oni rade sa konvencionalnim strugovima i mašinama, u trećoj rade na CNC glodalicama i u četvrtoj rade na CNC strugovima. Tako što ima više tih strugova, učenici se kreću u krug i isprobavaju svaku mašinu uz prisustvo instruktora i koordinatora. Pre toga modeliraju predmet i realizuju ga na mašini. Znači, bave se i projektovanjem. Sama hala izgleda kao apoteka, tako da nije ni čudo što mi od 5 devojčica u kompaniji The Company imamo 3 devojčice koje se izuzetno snalaze. Čak su i devojčice precizni i pedantni kada su u pitanju tak rad sa delovima gde se zahteva detaljnost. I njihovi maturski zadaci su bili vrlo zanimljivi. One su pravile neke držače za šminku, za karmine, pudre i tako, vrlo zanimljive projekte. Ja ovde imate jedan projekt, maturski rad koji su završili učenici, koristili su, kao što vidite, CNC strug i CNC glodalicu. Mi imamo nov CNC strug i novu CNC glodalicu, neke smo reparirali. I ovde se vidi njihova sposobnost da završi jedan finalni proizvod koji, da kažem, ima jednu komercijalnu vrednost.